Dobar dan, dragi moji drugari. Evo, jedan veliki pozdrav iz Knez Mihajlove. Ovde je zaista sve veselo. Ja se nadam da ste tu i da se vidimo. Ako zaista želite da živite neka onako uzbuđenja i da vidite kako je zaista svet lep, vesel i šaren, znači evo, ja vas zaista pozivam da prošetate ovim ulicama Beograda i zaista doživet ćete onako jednu fantastičnu energiju i onako, što se kaže, zaista će vam biti sve mnogo, mnogo lepše i sadržajnije u životu. Evo, ja se nadam da se neko od vas uključio. A evo, sad ćemo da napravimo jedan kratak intervju sa jednim divnim gospodinom koji usrećuje naše sugrađane iz dana u dan. Evo, to je Toma. Kako smo rekli? Ja, Siniša, Klovan Cvrcko. Klovan Cvrcko. Šta je to što naše sugrađane usrećuje u ovako ovim, što bi se reklo, kriznim vremenima? Da se još uvek ljudi raduju malim stvarima? Ajde, uzeti, Mare. Evo, evo, to su predivni šareni baloni, zaista sve je veličanstveno. Zaista jedno kreativno biće moglo da osmisli ovakvu jednu fantastičnu ideju i napravi balone u najlepšim oblicima, u obliku srca, Bubamara, u obliku Spajdermena, raznih Diznijevih junaka, zaista sve ono što usrećuje dečicu i što im ovaj dan i dan uopšte čini lepšim. Evo, ja se iskreno nadam da ćete isto naći neki način da se koliko toliko motivišete i da nađete neko zanimanje zaista koje će da vas ispuni. Evo, da se vratimo, da se vratimo. Dobro veče. Evo ovako, kako ste uopšte došli na ideju da pravite ove fenomenalne balone? Što ja znam, ja se inače bavim muzikom, ali 96. godine sam vidio jednu momku koji je radio nešto, ali nije radio profi, onako čisto malo, pa mi čisto malo to zagulicalo, onako. Ja sam počeo razmišljati o tome, međutim, to mi je onako otišlo u... pobjeglo mi negde i onda sam 2010. u Nemačkoj snimio jednog klovna koji je radio to malo zbiljnije, malo više zbiljnije. Da. Onda sam kupio jednu brošuricu, jednu pumpu i 20 balona. I onda sam napravio kuću od jednog balona. Nisam mogao verovati što sam radio. I onda sam se vratio za Beograd i počeo sam ovaj rad. Fenomenalno. I jel se deca raduju ovome? Jel ima ljudi? Znači, od ovog može da se živi u Srbiji? Može, od svega u Srbiji. Jel tako? Znači, evo... Čovjek radi, ako radi kako treba... Evo, ako želite da kupite ove fenomenalne balone, oni se nalaze u Knez Mihajlovoj. Čarobnjak ovih balona je Klovan Cvrcko, znači možete ga naći ovde ispred HM-a ste uglavnom, jel tako? Znači, mi smo na Facebook stranici Nataša Mašić-Jeremić i stranica Kraljevstvo duše. Tako da ćemo u svakom slučaju ostati u kontaktu i posjetit ćemo vas kroz neko izvesno vreme, verovatno u nekoj vašoj hacijendi, da ćemo popiti neko hladno osveženje. Evo, ja vam želim svu sreću ovoga sveta. Jako mi je drago što smo ćaskali. Prijatno. Evo ovako, još malo predivnih detalja iz Knez Mihajlove. Ja se nadam da ste se malo inspirisali. Znači, ipak nije u Srbiji sve tako crno. Ali već evo kad smo ovde, da mi ispričam jednu interesantnu priču. Znači, nekako moramo da izađemo iz neke rutine i moramo da pronađemo još neke stvari zaista za koje smo stvoreni i za koje nas je Tvorac predodredio. Znači, zaista nije sve tako ni strašno, ni nije sve tako crno. Evo ovako, na obali reke pecao je jedan mudrac. Sa druge strane reke pecao je jedan običan gospodin. Onako čovek, skroman. Međutim, mudrac je primetio da kad bi čovek upecao veliku ribu, bacao bi u reku, kad bi upecao malu ribu, on bi ostavljao. I
sticajem okolnosti, ovaj je to posmatrao u jednom određenom trenutku je odlučio da priđe da ga pita zašto to radi, zašto te velike ribe baca u vodu, a male ribe ostavlja. Kaže, pa evo šta da vam kažem, tako je, velike ribe bacam nazad u reku, a ove male ribe ostavljam, zato što mi smo jako siromašni i kod kući imamo samo taj mali tiganj i samo te male ribe, kad ih ja premerim linjirom, mogu tu da stanu i njih možemo samo da ispečemo. Što znači da, ja se nadam da će vam malo značiti, ova priča je mnogo dublja nego što zaista ovako zvuči u prvom trenutku. Znači, zaista moramo malo da proširimo naše vidike, ali mi ako smo sve vreme fokusirani na neke male i jednostavne stvari, i jednostavno ne vidimo tu svoju mogućnost i odbacujemo sve one velike stvari koje nam stvarno dolaze u život i koje mogu zaista život da nam promene iz korena. Znači, da biste i privukli nešto veće, a i to kad privučete, da biste to zadržali, zaista ono, ako ništa drugo, malo se edukujte i proširite tu širinu vašeg tiganja, verovatno će nam doneti mnogo više uspeha u životu. Evo, ja idem s mojim acom da užijem mojim čarima Knez Mihajlove, ali acu sam negde izgubila, uopšte ne znam gde je. Ja sam se zapričala sa predivnim klovnom i moj aca je negde nestao, a verovatno je on nekim svojim snimanjima. E tako, ja vas sve puno volim i vi koji se prvi put uključete, ja sam Nataša Mašić Jeremić, možete me pratiti na mojoj Facebook stranici Kraljevstvo duše, također me možete pratiti i na mojom Facebook profilu Kraljevstvo duše, a isto tako me možete se subscribe-ovati na moj kanal, također Kraljevstvo duše, i klikom na crveni onaj pravougni taster subscribe dobijat ćete besplatnu informaciju o svakom sledećem obilnosti. Eto, sve vas puno volim i čujemo se jako brzo. Ljubim vas, čao!